upa, ovo će biti bukvalno način ozda. E, ajde dođe ovde u Sinister, ono sada, znači otvorili su igronicu, ono bukvalo će da bude tolka zezancija ovde. Ajde, čujemo se, ćao, hvala. Juh. Znači, na tobog ovdje se spustiti 50 puta minimum, kako se ulazi ovde uopšte. Čekaj, šta? Alo, ajde, jel dolaziš? Čekaj, šta? Samo sam tebe zvao na rođendan, molim te dođi. Ne možeš. Pa izgleda mi jedina torta ostala. Ja i samo jedna torta. Izvini druže, a šta ti radiš ovde? Slavim rođendan. Koliko ti imaš godina? Logično, imam se. Dobra, ajde, ne moramo sad da se šalimo, ajde, ovo je za decu do 12 godina. Izađi, molim te. Ti dođi! Šalo na stranu, ljudi, ovde u ovoj sali bukvalno možete doći svaki dan da gledate film, a 20 minuta pre filma je sve ovo na vama, znači možete raditi šta god hoćete sa vašim prijateljima. A sada kada smo kod prijatelja, ukoliko vam je uskoro rođendan, imam jednu jako dobru vest za vas. S obzirom da u ovoj sali možete da slavite čak i rođendan, želim da vam poklonim rođendan za nekog od vas, i to rođendan za do 12 osoba, ljudi. Ukoliko biste baš vi želeli da osvojite ovaj rođendan, imate sliku na mom Instagram profilu, zapratite Sinister Instagram profil, moj profil, i dole u komentarima ove slike, naravno tagujete drugare koje biste sigurno poveli i napišete kada vam je tačno rođendan. A za nedelju dana posle ovog videa ćemo da proglasimo pobednike na mom naravno story, tako da pratite, ljudi. To je bilo to, nadam se da se svidela ova sala, nisam čak rekao gde smo, trebali smo u Novom Sadu, tako da eto, čisto da znate. Sinister, 4DX, Novi Sad, Big Shopping Center, Dex je out!